Posle obimnih padavina koje su se desile u Srbiji od 19. aprila, nažalost, problemi su nastali i u našem gradu u Pirotu, pre svega u oblasti vodosnabdevanja. Imali smo u jednom delu grada, koji se zove Tijabara, problema, znači desilo se zamućenje na izvorištu Krupac, govorimo o sirovoj vodi, a to se kasnije manifestovalo i u samoj vodovodnoj mreži. Napokon imamo sve izveštaje Zavoda za javno zdravlje, znači ti uzastopna njihova ispitivanja vode su pozitivna, odnosno ispravna. I evo danas možemo da kažemo da u celom gradu, znači i Pazar i Tijabara mogu da koriste vodu i za piće i za bilo koje druge namene. Svedoci smo da bi, odnosno svako od naših sugrađana verovatno bi pitao pa zašto smo davali preporuku, govorimo o preporuci Zavoda za javno zdravlje, zašto smo davali preporuku da voda nije za piće ako su svi uzorci ispravni. Iz jednog prostog razloga, 72 sata je najmanje potrebno da bi se uradila bakteriološka analiza. Mi smo u ovom slučaju imali čak veoma, veoma detaljne analize, one su trajale između 5 i 6 dana, znači za svaki dan kada je uzet uzorak, rezultate smo dobili do koliko je posle 5 ili 6 dana. Znači 22., 23., 24. sve analize su bakteriološki ispravne i svih 17 parametara fizičko-hemijske analize su ispravne. Znači voda za piće u Pirotu je potpuno ispravna. Drugo pitanje koje se svakako nameće, da li je sve ovo, kažem, bilo potrebno ovoliko vremena da se ove analize urade. Ja neću da ulazim u tehnologiju i rad Zavoda za javno zdravlje. Znači, jedina institucija koja je bila zadužena i odgovorna da daje preporuke da li je voda dobra za piće ili nije, bilo je Zavod za javno zdravlje. Svi mi smo to poštovali, posebno mi iz vodovoda. I nadam se da je sada, sa današnjim danom, ovim problemima kraj. Pitanje koje se svakako nameće, pre svega nam u vodovodu, je šta smo mi preduzeli da ove probleme napokon rešimo ili sprečimo. Ovo je problem koji dugo godina traje. Mi smo pre 3 godine potpisali ugovor s Nemačkom razvojnom bankom KfW, koja nam je stavila na raspolaganje 1.400.000 evra za rešavanje ovog problema, odnosno za rekonstrukciju crpne stanice Berilovac. Na međunarodnom tenderu izvesna beogradska firma je dobila da uradi projektnu dokumentaciju. Nažalost, i posle godinu dana ništa nije bilo od projekata i to nisu uradili. Na nas zahtev i u saglasnost Ministarstva životne sredine promenjen je projektant i taj posao je sada dobio građevinski fakultet iz Niša. Ja se nadam da će oni biti brži i efikasniji i naša procena je da otprilike za godinu i po dana možemo da rešimo ovaj problem, odnosno očekujem ne samo završetak projektne dokumentacije, nego da budu završeni i radovi na rekonstrukciji crpne stanice Berilovac, koji podrazumevaju potpuno drugu filtersku ispunu, promjena filtra, promjena pumpe i određenu tehnologiju koja će nam omogućiti da čak i kada dođe do zamućenja na izvorištu Krupac, da to možemo da eliminišemo. Iskreno rečeno, ovo je trenutno najbolnija tačka u našem sistemu i najveći problem koji imamo, znači svi ostali problemi, moram da priznam da su mnogo manji i rešivi su, ali kao što vidite iz same vrednosti ovog projekta, ovo jeste veliki problem, ali se nadam da ćemo ga rešiti, kažem, kao što sam već rekao, za otprilike godinu i po dana. Ono što bih želeo da poručim svim našim potrošačima, govorim pre svega za Tijabaru, je da svakako i mi osjećamo odgovornost zbog ovoga što se desilo. Uz izvinjenje svim našim potrošačima, premda analize pokazuju da voda nije bila tako loše kvaliteta kao što se možda očekivalo, te obidim kažem da ćemo sve račune za mjesec april umanjiti za 30%. Ovo se odnosi na domaćinstva i kućne savete u Tijabari. Kažem, jedan možda i simboličan gest da pokažemo da i vodovod i tekako osjeća odgovornost za sve ovo, da će to i nas koštati na neki način. I kažem, još jednom ponovljam obećanje da otprilike za godinu i po dana možemo ovo da rešimo. Kažem, mi smo nažalost u jednom programu KfW-a Nemačke razvojne banke, gde nismo sami, gde su još nekoliko opština, odnosno gradova, porazumevajući tu Aleksinac, Vranje, Leskovac, Jagodinu, Trstenik, tako da smo vezani i za programe koje imaju ti gradovi, ne možemo samostalno da sve ovo rešavamo, odnosno moramo da pratimo i njihove programe, ali evo, nadam se da nećemo imati prevelikih problema, odnosno u narednom periodu možemo samo još uvek da se nadamo da neće biti ozbiljnih nepogoda kao što su i bile do sada u Srbiji. Evo, ovoliko što se tiče vodovoda, ja sam spreman da odgovorim na vaša eventualna pitanja. Samo jedno tehničko pitanje.
Mi smo tokom prepodneva, pretpostavljam i ostale kolege, pokušavali da iz zavoda dobijemo informaciju. Direktora nije bilo, doktorke takođe nije bilo, na odmoru je, što je bilo malo čudno, ali to je njihov problem. Kada ste vi dobili informaciju da voda može da se pije? Informaciju sam dobio danas negde oko 9 sati od doktora Zorana Stankovića, znači opet iz Zavoda za javno zdravlje, uz sve ovo što sam sada govorio i uz, naravno, konsultaciju sa Zavoda za javno zdravlje. Ja sam više puta ponovio, institucija koja je zadužena da prati kvalitet vode iz kojom mi imamo ugovor i koja na kraju krajeva košta preko 5 miliona godišnje vodovod, je jedina merodavna da daje informacije o kvalitetu vode. Mi smo se toga držali, ja namerno nisam hteo da komentarišem bilo šta oko toga, i ono što je nama kao informaciju dao Zavod za javno zdravlje, mi smo to prenosili svim potrošačima i vama.